Ovdje imam 1,5 kg svinjskog stomaka i seći ću ga na manje komade. Evo ovako, i tako ćemo iseći sav svinjski stomak. Meso sam isekla i sada ću pripremiti marinadu. Za to mi je potrebno litar vode koju ću sipati u jednu šerpu i 150 g soli. Uključit ću šporet i sačekati da voda i so proključa. Dok čekam da voda proključa, ovdje sam pripremila tegle u koje ću ređati meso. Prvo ću u svaku teglu staviti po par zrna bibera. Sada ću ređati meso u tegle. Ovu sam teglu napunila i idemo dalje. Kada sam napunila tegle sa mesom, stavljam po čen belog luka u svaku teglu. Voda je proključala, sos se istopila i sad ćemo to sve naliti u tegle. I sa ovako vrelim prelivom punim tegle. Teglu nalijete do vrha da prekrije meso i tako odredite sve tegle. I na kraju tegle zatvaram sa novim i čistim poklopcima. U jednu veću šerpu stavljam na dno krpu i poređat ću tegle unutra. Nalit ću sa vodom do visine poklopca. Ovakvu šerpu poklopit ću sa poklopcem i staviti na šporet da se kuva 3 sata. Od momenta kada voda proključa, smanjite temperaturu samo fino da struji i kuvajte 3 sata. I evo, posle 3 sata kuvanja, izvadit ću tegle iz šerpe. I ovako ću tegle ostaviti sada da se postepeno ohlade i nakon toga ih nosite na tamno i hladno mesto do upotrebe. I evo, tegle su odstojale preko noći i ja ću sad otvoriti jednu da vidimo kako je to ispalo. Evo vidite kako izgleda meso, marinada i meso kada je pustilo svoju masnoću, kako se fino to sve lepo steglo. Poklopac je dokaz kada ulegne ovaj gornji deo da je to lepo naleglo i da je povuklo vakum i da nema vazduha. I tako možete da držite dugotrajno. Sada ćemo otvoriti da vidimo kako to meso izgleda. Evo, sad ćemo otvoriti teglu. Evo, meso sam izvadila, vidite kako lepo izgleda, izuzetno lepo miriše i sada ću iseći. Odlično je. Evo, iseći ću i ovo drugo parče. Pogledajte kako je to predivno meso. Poslužite uz vama omiljenu salatu i omiljen prilog i uživajte.
Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Ovdje imam kilogram mesa od plećke i iseći ću ga na manje komade. Ovako ove veličine. I tako ću iseći svo meso. Isekla sam meso i prebacit ću ga u činiju i treba će nam za kasnije. Dve glavice luka iseći ću ovako na šničice. I ovako isečen luk prebacit ću u činjenicu. Tri očišćene šargarepe iseći ću na kolutove. I isečenu šargarepu prebacujem u činjenicu. Tri krompira iseći ću na sitnije komade. I isečen krompir prebacujem isto u činjenicu. Sada ćemo začiniti meso. Stavit ću 2 kašičice soli. Suvog začina 1 kašičicu. Bibera stavite po ukusu. Slatke crvene mlevene paprike 2 kašičice. I sada ću sve ove začine promešati. Sve smo pripremili, tu su i tegle i sada krećemo sa ređanjem sastojaka. Prvo na dno tegle stavljamo luk. Još malo ću staviti luka u ovu teglu, inače tegle sam prethodno sterilisala, 15 minuta u rerni na 100 stepeni. Sada ređam meso. I slobodno malo pritisnite. I tako idemo u sve tegle. Sada dodajem šargarepu. Odozgo poređate da prekrije meso. Zatim opet idemo red mesa. I odozgo stavljam krompir. Isto slobodno malo pritisnite. I na kraju stavljamo meso, ali pazite, nemojte da prepunite, samo da ide gore do ovog gornjeg prstena. Također malo pritisnite. Sada ću u svaku teglu sipati po 2 kašičice 9% sirćeta.
I na kraju ću rubove tegli prebrisati sa sirćetom. Da smo sigurni da nema nikakvih ostataka mesa, da tegla može lepo da se zatvori sa poklopcem. U tegle ne sipam vodu, meso i povrće će pustiti svoj sok i zatvaram ih sa čistim i novim poklopcima. Sad će mi trebati jedna veća šerpa, na dno ću staviti krpu i poređati unutra tegle. Zatim ću sipati vodu do visine poklopca. Šerpu stavljam na šporet, poklopit ću i od momenta kada krene voda da ključa, smanjite temperaturu, pustite samo da struji i kuvajte tako 3 sata. I evo nakon 3 sata kuvanja, tegle su gotove i sada ću ih izvaditi da se ohlade. I ovako izvađene tegle prekriću sa frotirom i ostaviti da se potpuno ohlade. Ovako pripremljene tegle, kada se potpuno ohlade, nosite na tamno i hladno mesto i ovako pripremljene mogu da stoje i do godinu dana. A ja ću sada jednu teglu otvoriti da vidimo kako ona izgleda. I sada ću je otvoriti. Ako čujete ovaj zvuk, znači da ste sve pravilno uradili. I sada ću ovo sipati u tanjir. Mogu da vam kažem da izuzetno lepo miriše i veoma je ukusno. I na ovakav način imate u svakom trenutku kompletan obrok koji možete napraviti kada imate vremena, a da ga koristite kada nema struje. I evo pogledajte kako je ovo fantastično, meso kako je lepo raskuvano, krompir, luk, šargarepa, sve je izuzetno ukusno. Možete poslužiti uz vama omiljenu salatu i da uživate. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno! Prvo što ću raditi, skuvat ću 500 g pilećeg filea. I nalit ću vodu. Piletina je skuvana i izvadit ću je na tanjir da se ohladi. Piletina se ohladila i sada ću je ovako usitniti u čini. Sada ću dodati sastojke. Dodat ću jedno kuvano jaje. Dodat ću i 2 topljena sira. Jednu supenu kašiku majoneza. Jednu supenu kašiku senfa. Dodat ću 1 čen belog luka. I dodat ću malo limunovog soka. Dodat ću kašičicu soli i bibera po ukusu. I na kraju ću sve usitniti štapnim mikserom. I evo pogledajte kako izgleda tekstura naše pileće paštete. I ovako pripremljenu sipat ću je u teglicu.
I ovako pripremljenu paštetu možete čuvati u frižideru i jesti u narednih 4 do 5 dana. Ukoliko želite da vam pašteta traje mesec dana u frižideru, uradite pasterizaciju. Na dno šerpe stavite krpu i u šerpu sipate vodu. Vodu sipajte do visine poklopca. Stavljam šerpu na šporet, uključujem ringlu i od momenta kada voda proključa kuvaću 30 minuta. A ukoliko želite da vam pašteta traje godinu dana i duže, pasterizaciju uradite u ekspres loncu. U šerpu stavite teglu i nalite vodu do polovine tegle. Mora se uraditi pasterizacija u ekspres loncu jer je pašteta slabo kisela hrana. Ne može se uraditi metodom vodena kupka jer spore botulizma se ubijaju na 120 stepeni. Sada ekspres lonac stavljam na šporet. Uključujem šporet i od momenta kada se postigne pritisak u ekspres loncu kuvajte 30 minuta. I sad ćemo namazati da vidimo teksturu naše paštete. Veoma je ukusna, a vi znate od čega ste je napravili. I vi i vaša deca ćete uživati. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!